Gužve pred samo otvaranje i redovi za ulaznice svedoče o tome da su mnogi jedva čekali da i ove sezone počnu sa radom pazovački bazeni. Ja dolazim svake godine i jedva sam čekala se otvorenje. Također. Odakle ste? Iz Stare Pazove. Kakav je provod na bazenima? Odličan. Najviše je bilo dece i mladih, ali i roditelja sa decom te starijih. Svi kažu da rado ovde dolaze. Kupamo se. Dobili ste nekog ili sama? Sa decom. Odakle si? Iz Nove Pazove. Da li svakog leta dolaziš ovamo? Da. I kako je? Super je. Ovdje je najbolji bazen što se mene tiče u cijeloj Srbiji, pošto sam bio baš na dosta bazena, ali ovaj mi je baš najbolji. Odavde smo iz Pazove. Pa dobro je. Nema nešto sad ujutru ljudi, ali bit će kasnije valjda. Dobro iskustvo moje. Par godina dolazim ovdje, dolazim iz Busija. Prvi dan je prošao odlično, voda je baš lepa, mada malo duže smo čekali im u jedu za kupanje karti, ali isplatilo se. Posetioce raduje i činjenica da su cene ulaznica na nivou prošlogodišnjih. Odrasli od 10 do 15 časova plaćaju 300 dinara, posle 15 časova 200. Deca od 7 do 18 150, a posle podne 100 dinara, dok je za mališane do 7 godina ulaz besplatan. Sezonska karta za odrasle košta 5000, a za decu 2000 dinara. U susret novoj sezoni javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova je uradilo potrebne popravke i postavilo nove ležaljke. Farbali smo mostiće, fugovali smo pločice, dole smo radili centraline i to. Što se tiče ovih ležaljki, dobili smo 200 ležaljki, dobili smo 200 suncobrana. Kontrola vode će se vršiti redovno, a na bazenima su spasioci kao i obezbeđenje koje će voditi računa o bezbednosti kupača uz ekipu dežurne službe hitne pomoći. Imamo hitnu pomoć, ovdje imamo sestre koji dežuraju, imamo spasioce, imamo obezbeđenje, imamo radnike koji ovdje rade sezonski, koji održavaju ovaj deo, deo bazena, ako fali rešetka, ako neka ležaljka polomljena da se skloni, da se posetioci ne povrede. Uz osveženje koje je također moguće kupiti i dobro društvo, pazovački bazeni će sigurno i ovog leta biti omiljeno mesto za osveženje i odmor.